Poštovanje, veliki pozdrav od mene i kratko moram da vam se obratim sada, a to je jedno pitanje koje dominira, znači poslednjih mesec dana, to su mi skrenuli pažnju, dakle ljudi koji se javljaju u call centru, da probam da pojasnim sa vama. Znači, osnovno pitanje, molim vas recite nam koji je procenat uspešnosti vašeg programa. Ljudi, nemojte da me terate da nešto lupetam. Da vam kažem 92,73, 84,99, 99, znači zaista je jako teško posle 18 godina da vi ispratite sve ljude, da znate kome se šta desilo, da li je uspešnost ako je neko imao jedan recidiv pa se vratio programu ili nije imao ni jedan, ili mislim, to je zaista mnogo, mnogo, mnogo teško. Ali ono što mogu da vam kažem, sigurno, procenat uspešnosti konsultacija je 100%. Niko nije izašao sa konsultacija nezadovoljan, da nije dobio odgovore na pitanja, da nije zadovoljan kako smo uradili ta testiranja, da nije zadovoljan procenom ili bilo čime vezano za konsultacije. Dakle, da li se one rade uživo, direktno, dakle, da neko dođe u kanc ili se rade na taj način što putem video poziva Vibera, dakle, se vi javljate, tako da to je potpuno nebitno. Procenat uspešnosti je 100%. Ali ajde sada, molim vas, samo ovako da razmišljate da okrenemo to. Zašto me ne pitate koji je procenat neuspešnosti ukoliko vam se ne javimo? Koji je procenat? Pa evo ja ću vam reći, procenat neuspešnosti vam je 100%. Znači 100% klizite u ambis. 100% klizite u propast. Finansijsku, zdravstvenu i sve ostale propasti, dakle, koje postoje. Porodičnu, koju god hoćete. Znači, procenat neuspešnosti, nedonošenja odluke sa vaše strane je 100% neuspeha. I za sve vas koji ste u problemu ili mislite, vagate, da li jesam u problemu, prokockam platu, pa malo sam miran, pa napravim dug, pa moji vrate, ali to nije dug kao nekih tamo, to nije... Ljudi, ukoliko imate 1% u sebi osjećaj da će vam kocka naneti nenadoknadiv gubitak, računajte da će to tako i biti. Da neće biti da je to 1%. To će se tako i desiti. Ukoliko imate mali osjećaj da to ne ide putem kojim bi vi želeli, da je to snažno rušilačko dejstvo, to će 100% tako biti. Znači, nije na nivou 1% mi se čini. Kao što ne postoji sumnja malo, sumnja je nešto što je 100%. Razumete? Ne postoji pa kao sumnjam 17% i to. Ne, ne. Ako vi sumnjate 1%, to vam je 100%. Kao i za mnoge druge stvari. Znate? Malo kradem, kao, ja malo, kao, šta je to malo? Znate, ajde molim vas da razmislite o tim procentima i sledeći put kada se javite devojkama koje se javljaju na telefon, pitajte koji je procenat neuspešnosti ukoliko mi ne krenemo sa procesom odvikavanja od kockanja. I one će vam reći, 100% upadate u problem. Ne znamo koliko brzo, ali upadate u problem i razbit ćete se kao, znači, eto tako, svako neka sebi sklon mašti, uključi na volju i kaže kako će se razbiti porodica, ja bih rekao param parčad, jer se razbijate po svim mogućim šavovima. I sada već ne komunicirate i komunikacija vam je na tankim granama. I sada ste već debelo u sivoj zoni. I sada već muljate, lažete, petljate, obećavate i tako dalje. Gde će vas to odvesti? Kojim to putem idete?
Odjednom će se sve promeniti. Naravno, u pravu ste, promeni se. Samo što će se promeniti na gore, a ne na bolje, kao što očekujete. Evo, veliki pozdrav od mene i nema ljutnje. Ovo je istina. Pozdrav, ćao.